U periodu od 14. septembra do 17. oktobra obeležava se mesec solidarnosti. Crveni krst kroz organizovanje različitih oblika međusobne pomoći građana sprovodi aktivnosti kroz koje se razvija empatija prema ugroženim pojedincima i grupama i mobilišu pojedinci i zajednica na uzajamnu solidarnost. U toku je nedelja solidarnosti kojom i počinju solidarne akcije. Mi već 1. oktobra imamo obeležavanje Međunarodnog dana starih. U toku ovog meseca imamo i trku za srećnije detinjstvo koja se kod nas na našoj opštini odvija u svim školama u sklopu njihovih kroseva. Zatim završavamo to svetaj mesec solidarnosti sa 16. oktobrom i 17. oktobrom, odnosno 17. oktobrom kad obeležavamo Međunarodni dan siromaštva. Svaka vrsta pomoći je dobrodošla. U načelu sve je potrebno i sve skupljamo, s tim što smo pokušali nekako malo da ograničimo, da kanališemo ljude, da se to ne bude klasično pražnjenje ormana kada je polovna garderoba u pitanju, već zaista se okrenu u nekoj toplijoj garderobi, onome što možemo i što će se sad najviše tražiti kad dođe jesen, zima. Pored toga, higijena apsolutno uvek nam je potrebna, hrana, sve on, bilo bi interesantno i dobro ako bi oni koji imaju mogućnosti, možda i neki ogrev i sve ono što je potrebno nekome ko nema. U svim opštinskim organizacijama, u svim mestima staropazovačke sredine vršit će se prijem pomoći radnim danima od 10 do 12 časova, a u Crvenom krstu Stara Pazova od 8 do 14.